Kompanija nisi objavila rezultate ovogodišnjeg konkursa u okviru programa Zajednici zajedno, koji je posvećen kreiranju posticajnog savremenog okruženja koje će deci, mladima, nastavnicima, kao i naučnom kadru, olakšati proces sticanja znanja, veština i razvijenja sposobnosti. U okviru ovogodišnjeg programa izabrano su 54 projekta osnovnih i srednjih škola u domenu osavremenjivanja nastavnog procesa i infrastruktura objekata, kao i naučno-straživačkih organizacije naučno-tehnoloških parkova, s ciljem unapređenja infrastrukturnih i inovacijalnih kapaciteta naučnih ustanova. U godini jubileja, kada NIS obeležava 15 godina svog društveno-odgovornog programa Zajednici zajedno, u projekte koji će biti realizovani u 13 partnerskih gradova i opština, biće će uloženo rekordnih 144,5 miliona dinara. Kada je opština Novi Beče u pitanju, kompanija NIS opredelila je sredstva za tri škole u tri naseljena mesta na obečeske opštine. Tako je osnovne škole Dositeo Bradović u Bočaru, odobreno nešto preko milion dinara za nabavku led sportskog semafora i uzvučenja za fiskulturnu salu, radi obezbeđivanja uslova za organizaciju različitih sportskih takmičenja na školskom, međuškolskom, opštinskom i okožnom nivou. Osnovna škola Josif Marinković u Novom Bečiju realizovat će projekat zamene tri postojeća kotla novim kotlovima na plin sa pratećom instalacijom, čime će se postići veća energetska efikasnost i optimalna temperatura u učionicama za sve učenike i nastavnike škole. Vrednost ovog projekta je bezmalo 3 miliona dinara. Sličan iznos novca opredeljen je i za osnovnu školu Stančić Milan Uča u Kumanu za postavljanje 386 led svetiljki u okviru zamene kompletne rasvete u školi, čime će se postići veće nivo energetske efikasnosti objekta škole i smanjiti troškovi potrošnje električne energije. Ovo godišnji ciklus programa Zajednici zajedno kompanija NIS realizuje u sradnji sa Ministarstvom prosvete i Ministarstvom nauke, tehnološkog razvoja i inovacije Republike Srbije.